Dragi bikovi, dobrodošli u ovo nedeljnim porukicama za vas. Vidimo sledeće. Imaćete bitan i značajan razgovor sa ljudima koji su vam, sa kojima imate čvrstu povezanost. Takođe, neke, da kažemo, možda ne tako prijatne, ali svakako neophodne informacije ćete sada razmeniti. Hrabro ćete se suočiti sa svim izazovima koji budu stizali do vas ovih dana. Možete dobiti podršku osoba od autoriteta, znači nekoga ko je realan autoritet ili neko ko je autoritet vama, ko će vam pomoći da ostvarite taj svoj neki zacrtani željeni uspeh. Također na nivou porodice sada možete da obavite razgovore onako racionalno, smireno, da biste došli do nekog... Ovo meni deluje više kao dalji plan akcije i postupanja u vezi neke stvari koje se tiče vaše porodice generalno, znači svih vas. Eventualno vas i vašeg partnera. Uspostavljate neki novi sistem vrednosti i sad u ovom periodu, da kažem, nečija reč čija je bila poštovana mnogo do sada, sad neko drugi može da preuzme taj primat. Znači da se u ovom nekom periodu neko drugi više iskaže zato što bolje zna, ima dobre ideje i vredi ga poslušati. A taj neko do sada nije bio, kako da kažem, taj čije je zadnje. Međutim, ta osoba sad u ovom periodu ili vezano za to neko vaše bitno pitanje može upravo da pomogne svojim idejama i, da kažem, dalji plan akcije koji bude predložila ta osoba i te neke idejice koje bude obrazložila lepo će voditi ka nekom uspehu daljem zajedničkom. Sad ovo može biti i u formi nekih partnerskih odnosa gde je možda jedan od partnera koji se više pitao za neki segment vašeg zajedničkog života. Sad ovaj drugi partner ima bolje neke ideje, tako da budite nekako otvorenog uma, saslušajte sve, razum ovde vlada ovih dana, razum je ona zvezda vodilja koja vas vodi uspehu i postignuću nekog zajedničkog cilja. Komunikacija je generalno ovih dana vrlo naglašena, znači razgovori, obratite pažnju na to kako razgovarate, budite, kao što rekao, otvorenog uma, doći ćete do nekog vrlo bitnog i značajnog dogovora, moguće čak i u pisanoj formi neki ugovor da se sada napravi, vama koji će biti značajan za vašu dalju budućnost. Promjene vam svakako predstoje, promjene u nekom željenom pravcu. Imate veliku mentalnu jasnoću, imate veliku sposobnost ovih dana upravo da razumete dobro ono što se postavlja ispred vas, da razumete situaciju na najbolji mogući način i da pronađete dalje tok ovako akcije koji je za vas najbolji. Novac vam neki stiže, na nekom ste dobitku, onako malo sitniji i malo veći, znači. Ovaj, kao što rekao, period, znači donosi tu neku promjenu u autoritetima. Sad neko će praviti ovako plan akcije da ostvari sebi neki drugačiji prihod. Znači ovo je ili neka promjena posla ili neka vrsta promjene u investicijama ili u načinu, ne bih rekla sad na koji zarađujete, već šta je vaša neka primarna zarada, primarni neki izvor prihoda, sada može da doživi modifikaciju, ali opet u nekom željenom pravcu. Ovdje ne vidim ništa loše i da je nešto nametnuto s polja. Jer ako se i dese neke situacije koje su vam s polja nametnute, vi ćete pronaći, prilagodit ćete se jako brzo, pronaći ćete ono svoje mesto u svemu. Obratite pažnju na pisane dokumente, na komunikaciju, telefonske razgovore također. Znači i na one susrete koji nisu uživo. Također generalno potrebna je neka vrsta dodatne pažnje prilikom potpisivanja ugovora, sklapanja tih dogovora, sve ono što se stavi na papir, ali također i sve ono što se izgovori rečima. Kao što sam rekla, pogotovo ono što se obavlja na neku daljinu. Bitne i značajne odluke se donose ovih dana.
Uspećete da sebe nametnete kao neki autoritet. Vaša neka ideja će sada ugledati svetlost dana, dobit ćete neophodnu podršku da je ostvarite. Možete izlečiti sada neke bitne konekcije koje su možda bile narušene. Takođe, u sferi tih nekih dogovora svake vrste poslovnih, sada možete da neki, možda korigujete neki ranije potpisani ugovor ili dogovor koji ste imali sa nekim institucijama ili osobama koje su na većem položaju od vas. Znači, sad je mogućnost te neke modifikacije vaših dogovora ovih dana, nešto što će ići više u vašu korist. Mudro sebe pozicionirate ovih dana. I na sferi nekih ličnih odnosa, a i u sferi tih nekih, da kažemo, poslovnih. Znači, ne mora ovo biti konkretna situacija na samom poslu kao radnom mestu, već može biti više nešto vezano za vaše planove i projekte koje imate. Ovde pripremate teren bukvalno ovih dana da te neke željene promene ugledaju svetlost dana. I hoće, zato što ste vrlo mudri i jasno vam je koji korak dalje treba da se preduzme. Također poželjno je da obratite pažnju i na to preuzimanje obaveza na sebe, da ne uzmete više od onoga što možete da ispunite. Tako da obratite pažnju i na te svoje kapacitete tipa vremenske i slično. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.